Ευχαριστώ. Να σου κάτι νέστο. Να κάτι γκόντα στε ζούρκα μα βίλη ο ζυβότη. Όνο στο σύνδεσ δέσιλο, ο Ζάντροζη. Можете сте овде ваше журке да скупите и да баците негде далеко прошлост. Али стварно, толико догађаја и у току јучерашњег дана, пек јучерашњег, и љубави, и свађа, и расправа, и једна дисквалификација због ни мало наивне ситуације. Добро вам вече, драги гледаоци! Добро вече, драга публику, па где да вас заборавите? Мисли ће вас заборавити? Нећу. Делимо овде и добро и зло. Pa barem 4 puta nedeljno i svakako možemo da kažemo da smo i mi eto u zadruzi i uvek to pominjem, baš kao i naši zadrugari, samo što mi možemo malo nekada i da jeli izađemo van onog prostora. Ono što je sasvim sigurno i ja tako volim i da najavim kada su četvrtkom ovde u studiju televizije Pink u Šimanovcima gosti, članovi porodice i prijatelja naših zadrugara, jeste da su oni hteli, ne hteli, takođe postali deo zadruge i da isto tako ne spavaju kao što ni vi ne spavate, kao što ni ja ne spavam, niti naša publika. I pričat ćemo o njihovim tim besednim noćima, o čemu oni najviše razmišljaju kada gledaju svoje najmilije zadruzi, kada gledaju da li oni tuguju, da li jedu, šta je najgore. Pa evo da prvo predstavim damu koja će, uvek kažem da je mamama najteže, i da vam kažem, ovo ovde zgodna dama pored mene je, dragi moji, mama Baneta Čolaka, Jasmina. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, dobroveče. Pričat ćemo o tome kada vam je najteže kada gledate vašeg sina. A vi nastavite sa aplauzom. To je još jedna ova bila sena plavuša i jedna sad oštra i jaka crnka. Mada ja znam kada pričam svojoj drugarici da je i tekako emotivna i vezana za nju. Anđelina drugarica, Nina, takođe večeru sa nama. Dobroveče, dobrodošla. Hvala. A sada predstavim i momke. Sad kada ih vidite, evo, ja molim kameru da ih snimi obojicu, pa se sad vi pitajte ovi šta mislite, ko je, čiji, ali nećete drugo da vas držimo na izvesnosti. Evo ovaj momak sada što ga vidite. Njegov brat, i tekako ne da na sebe, nije dobar sa macom, nije dobar sa Jelenom Golubović, a misli sa Borom je bilo, došao do jednog okršaja, zato što mu je čačnuo ono što on nikako ne da, to je porodica. Miljanov brat, pardon, Aleksandar, ja se izvinjam. A njemu bi trebalo da je najteže večeras. Ja sam mu obećala, ja ne znam zašto mene ljudi tako shvataju kao da će sad da bude nešto strašno, ću ja da pitam. Ja ću pitati kao i uvek ono što, dragi gledalci, vas najviše zanima i muči prethodnih dana. A on je svakako na mukama do duše. Kako ono se kaže, kako šteješ, tako žanješ, a vidjet ćemo kako će njivo i on obrađivati i kakav će prihod imati na samom kraju kada bude dok će već ostati u zadruzi. Ali najteža ovih dana je sigurno Slobi Radanoviću i tu je njegov prijatelj Stefan Obradović. Dobroveče. Dobroveče svima. Nije mu lako. Pa iskreno, da što ti kažem, baš mi nije lako. Ali ja sam ovde morao da dođem da samo iznesem neke stvari. Koliko je tebi bilo teško da dođeš večeras u studiju? Nekako su uvek se dele gledaoci na one koji su za Lunu i Slobu i oni koji su protiv njih, da one koji ih osuđuju i one koji ih podržavaju. Naravno, meni je izuzetno bilo teško večeras da ovde dođem, ali iskreno ne bi došao bez podrške Slobine porodice. Kao prvo, da kažem neke stvari koje nisu baš onako sjajne za ovaj Slobinu, kako se zove, zakonitu ženu. Dobro, pričat ćemo i o tome, dosta se polemisalo, čak i oni pričaju o tome šta je dovelo do toga da se oni i toliko udalje i da zapravo ono što se dogodilo u realitiju zadruga posle samo nekoliko dana i ta njegova zaljubljenost u Lunu, u stvari je mnogo toga bilo pre. Pa ovako, činjenica je da je to sve bilo iz ljubavi. Sloba se stvarno zaljubio, ja njega znam. On je stvarno zaljubljen sada jako u Lunu i mi to kao njegovi prijatelji jako podržavamo. Meni se moja duša cepa kada vidim da on krivi sebe za ovu celu situaciju. I da mu Kija govori da ona može u bilo kom trenutku da ga pljune,
da mu ne znam šta kaže. Ali ona to ne može da uradi jer on ima zapravo pravo na to. I ovdje sam došao da kažem da Sloba nije izgubio nijednog prijatelja, nijednu bitnu osobu u njegovom životu. Jer on ima ogromnu podršku onako napolju i ja bih volao ovim putem da kažem da ga svi mi podržavamo ovdje i da njemu nije lako. I meni jako teško zbog ovoga. On ne treba da nosi toliki teret i krivicu u sebi, jer Kija tokom celog njihovog braka i njihove veze nije bila verna. I to, znači, samo malo, i to ne sa jednim samo ovim muškarcem. I ja sam to morao da kažem da je ona bila ovdje preljubnica, zapravo. Ja ne kažem da Sloba nije kriv, daleko od toga. Ali on je bar bio iskren. On je bar bio iskren i na to je mu se morao odati počast. I, znači, meni je, po meni, da se okrenem na Lunu. Ona je jedna zrela, iskrena i vaspitana devojka koja je pokazala svoje emocije. Ja sam htjela to baš da te pitam, s obzirom da su komentarisali mnogi jer je toliko mlađe od njega. Čak ona nekada kaže, ja sam ta koja je nezrela i klinka sam. Da li misliš... Ona je za svoje godine. Izvjetno ti pitam. Da li misliš da je u tom smislu Luna pravo rešenje za Slobu i za njegove emocije i za njegovo smirivanje? Iskreno, ja mislim da je Luna prava devojka za Slobu. Bravo. Sad u ovom trenutku. Ja vidim da ti je teško da o tome govoriš. Pa, naravno da mi teško. Ja sam njemu prijatelj. Znači, jako veliki. Mi smo odrasli zajedno. I znam koliko je teško i njegovoj porodici zbog svega ovoga. Mislim, teško je. Ali, pitaju se mnogi, da li je sve to moralo da se dogodi baš tako kratko po ulazku u zadrugu? Zbog čega nisu te neke stvari rešili pre nego što je ušao? Jer onda ne bi imao toliki pritisak, ne bi se sve ovo dešavalo. Pa ja zaista to ne mogu da znam, ali samo znam da... Jeste li razgovarali ti i on o tome da postoji mogućnost možda da mu se neku u zadruzi dopadne? Ovo je realiti koji će trajati još nekoliko meseci. Dobro, možda iz ove neke šale. Mislim, uvek smo se šalili, mi smo jako dobri i Slobo jako duhovit dečko. Ali sad, koliko vidim, on nije zapravo dobro. On nije dobro psihički. Zbog... cele te situacije. Znači... Dobro, nikomu ništa nije nametnuo, prosto sam se opredelio da se bori na taj način. Da, ali od kad je Kristina ušla, totalno je druga energija u zadruzi. Kompletno, a pogotovo za Slobu. Pričat ćemo o tome i mislim da sve gledalce i zanima, pitali su i zadrugari koji je motiv Kristininog ulaska. Čak si Luna pitala zbog čega ona nosi Kristina nosi i Slobine majicu. Ona kaže, pa dobro, ja sam spavala i spavam i dalje ovim majicama već 5 godina. Pa mislim, to vam govori. Ona je ušla unutra i ona nosi majice njegove. Ako to nije provokacija, dobro, ja možda grešim. A hajde pitamo, da li Kristina ima pravo na to? Šta mislite vi? Pričat ćemo, naravno, neće užiti za Slobi Luni, ali smo krenuli odmah neko sa tom temom. Pa, znate šta, s jedne strane gledano kao ono što kaže papir. Apsolutno ima pravo na njegova zakonita žena. I apsolutno to je neprikosnovena stvar. Međutim, mislim da je ovaj njen potez ulaska prosto više apsolutno provokacija. Koliko je tu iskrenih osjećanja njenih, kao... Ne, ja apsolutno ne razmišljam o tome da žena nije povređena. Pazite, to je zaista velika stvar. Na očigled tolikog sveta i tolike publike i tolikog naroda koji gleda to se... tako izdešava. I ona je sigurno povređena. I tu nema, znači, ja joj se divim s jedne strane, da je ipak za neko kratko vreme uspela da se revitalizuje i da krene u normalne životne tokove i da uđe u reality. Da ne kaže trebala da bude ponosna i da ne uđe, a ne kaže baš treba i neka je ušla da bim. Ja ipak smatram da je, ako je već sve se tako, prvo smatram da Slobo apsolutno nije razmišljao o tome i nije planirao u životu, e sad ja kad uđem, ja ću se tamo zaljubiti, da je mogao da bira, ne bi ovo izabrao sigurno. Jednostavno njemu se ljubav dogodila, kao i Luni. Znači,
vidi se preko malih ekrana, se vidi zaista njihova iskrena emocija. Znači, ne može ništa na silu. Ako sada Kija smatra da će eventualno uspeti da... da se ubaci u tu neku priču, da neki, pravi neki bračni trougao, da nešto tu sad, mislim da prostora za nju tu nema, jer je među njima ljubav. A smatram da je mogla da ostane dostojanstvena, već se to što se desilo, desilo se. I desilo se tako, na ružan način. I sve to i Slobo priznaje 100 puta. Priznaje da je on kriv i sve to jeste. Međutim, smatram da bar ovo, ako je moglo da ostane van oči u javnosti, bar taj deo nje je mogao da ostane zaista dostojanstven, i sklonjen od javnosti. Međutim, verovatno da je u nekom, ona sigurno žena zna koji je njen cilj i s kojim razlogom je ona ušla, što mi svi moramo poštovati, jer ona ima, naravno, pravo. Ali mislim da je to nije trebalo, jednostavno, trebalo je da bude na nivou, da ostane jednostavno, to je vaša priča i vi ste to, ali kao ja sam nešto drugačija. Međutim, ovim ona, mislim da je, zaista nije i ovo trebalo, ali prosto, koji su njeni motivi, to samo ona zna. Da, mada je ona govorila da je već uvučena u to, tako da... Još kažem što sam zabavio. Da, sigurno, nije, oprosti, molim te, sigurno je jednostavno. Znači, ona kaže, reality živim napolju. Zaista jeste. Ali opet zatvoriš neka svoja...